I pozdrav Vukovi, dobrodošli u moj video. Evo idem s posla. Jovana, ja smo se čuli malo prije, njoj sam rekao da sam još na poslu, ali ja petkove ostajem po 2 sata duže u baštunde, ove prekovremene. Ovaj petak sam izašao ranije, jer smo stalno zajedno. Htio sam da iznenadim, ona meni iznenadila nešto juče, to je nebitno, ne želim da pričam ovako. Nego ja sam odlučio nju da iznenadim sa parfemom o kojem je jednom, ja mislim da 2 puta mi je rekla da bi htjela taj parfem. I jednom mi je samo pokazala, ja sam zapamtio kako izgleda. Otišao sam, a od onda je prošlo više od mjesec dana, 2 mjeseca skoro. Ja sam otišao u trgovinu, uzeo parfem, bez obzira, nisam cijenu iskreno ni gledao. Sam sprovukao karticu i nisam ni račun gledao, bacio ga odmah. Boga mi, znači nisam gledao cijenu. Evo, ja sam sad vamo došao u ulicu, ne želim glasan da budem, niti želim snimat njenu reakciju, zato što to je jednostavno moment za nas. Ja samo želim da se njoj svidi, mi nismo znači djeca, ne želim da snimam to, pokazat ću vam jednostavno sliku ubacit ću vam sliku negdje u video, da vidite i to je to. Tako eto, jedan kratak video, tako da ajde, čao.